Šta da vam kažem, uživajte, ovako počinjemo jedan dan savršen i eto ništa više neću reći sem. Inače ja mnogo volim životinje kao što ste zaključili do sada. Ovo sam ja ljubitelj hrane koja se divim kifli, kako je znači wow, znači ovo bih pojela stalno. Znači nešto savršeno da ne mogu da vam opišem koliko je bila ukusna i koliko je bila dobra. I tako ja i dalje opipavam kiflu. Majka najbolji kuvar. Ovo meni mama sprema ručak. To je ispalo savršeno. U pitanju je pasta. I onda posle kada smo jele, dosta kačkavalja. Također se divim kako se lepi i kako je savršeno. Znači prelepo. Tu malo nazdravljamo za nova putovanja i avanture. Vreme je da nazdravimo. Tako da eto, inače putujemo u Uzbekistan u skorije vreme za Uskrs. Tako ako vas zanima ta tema, pišite mi šta bi mogla da vam stignem zanimljivo u Uzbekistanu. Živeli! Malo da se doda i rakijice. Inače ovo je par gledajte kako je bilo, ćete bi skipi. Zato je trebalo da ostane još lepinje. Ne, drugi put sam mislila, razumeš? I eto, uživajte u procesu kako sve kad to sečeš, dostaviš 2 santima. Ne može, ovako oni rade, gledao sam malo bez mulja, pravi, jaja. Ne mogu mama ne mogu da umem sve. U suštini domaće babinom. Tako Nije da daleko sve već. lepinje ispale savršene. I evo njih dvoje aktivnosti koje završavaju. Dok ja odgledam situaciju i očekam da bude gotovo. Ali eto sve je drugačije kad se domaće jaja i masti. Sve bude. Tako da baš su bile ukusne. Dalje gledamo proces. Wow, znači ono bukvalno savršeno sve. Brutalno. Evo sad ovo poklapaju da bi ispalo što bolje. Onda su one stajale tu neko vrijeme prije nego što smo ih probali. Ovako kreće odlazak u selo, uživajte malo u prirodi, u pejzažima. Inače se ide preko Vjernice. Selo Kotreš je u pitanju. Prelepo mjesto, evo ovdje kuću, većina vas prepoznaje. Vjerovatno ste bili na saboru ili tako nešto.